U prijatnom ambijentu restorana Vivio Meat & Eat zvanice su isprobale specijalitete domaće i internacionalne kuhinje. Bogatoj gastronomskoj ponudi nisu odoleli ni Verica Rakočević, Vuk Jeremić i njegova supruga Goga Grubješić, Nataša Bekvalac. I dok neke poznate dame sebi dopuštaju luksus da tokom jeseni i zime jedu više, druge su i tokom hladnih dana vrlo disciplinovane. Ja sam kampanjac kada je sve u pitanju, tako da uglavnom imam par nedelja kada sam opuštena i onda par nedelja sam totalni Hitler prema sebi. Tako da nije bitno koje je to doba, da li je to leto ili zima. Ja sam veliki hedonista i gurman i onda prosto nikad nemam nešto što je, kada je ishrana u pitanju, uravnoteženo i u kontinuitetu, već ili jedem ili ne jedem. Moramo malo da vodimo računa i zimi leti, mada mi se desi naravno i da preteram nekad i ja, ali to je sve za ljude. Zima je kritična jako, zima je svima kritična i nekako kad je hladno više smo u kući, više smo zatvoreni i stalno hvatam sebe da nešto moram da grickam. Imam sreću da se ne gojim, tako da jedem sve, ali treniram, vežbam, tako da tri puta nedeljno imam trening i verovatno to je nešto što me održava. Verica Rakočević priznala nam je da najviše voli domaću kuhinju, a sa njom se uglavnom slažu i ostale dame. Nisam od ovih što jedu samo losos i kavijer. Volim duvan čvarke, volim sarmu, volim proju, volim kajmak. Tako da, sve to što volim, nažalost, ne smem da jedem, ali dam sebi oduška, kako da ne. Ja sam veliki gurman, jedino što ne volim da jedem je suši, a sve ostalo obožavam. Naravno, domaća kuhinja je uvek na prvom mestu, budući da i moja baka i mama su sjajne kuvarice i onda smo, žargonski rečeno, navučene na domaću hranu. Šta vi najbolje pripremate? Ja ne znam da kuvam. Postoje lepa italijanska kuhinja, kineska kuhinja, španska kuhinja i to je interesantno. Volim jako italijansku kuhinju i kinesku kuhinju i obavezno to kad god izađem sa društvom vani, ili je jedno ili je drugo. A domaću kuhinju naravno samo maminu, mislim, to je definitivno number one, pa onda sve dole ispod. Najviše volim domaću kuhinju, ne volim ni kinesku i italijansku. Uz gastronomske specijalitete, užitak je upotpunila i živa muzika, pa su se zvanice zabavljale do kasno u noći.